mi smo grad koji podržava obrazovanje mladih, evo to je taj dron, ja sam namerno i otvorio da vidite u ovoj kuti, i to je taj dron koji će dobiti svaka naša škola, gde će deca imati priliku da direktno u nastavi informatike na nov savremeni način uče kako se programira ovaj dron i da sutra možda budu zainteresovani da se bave ovom problematikom i profesionalno i da u IT tehnologiji koji svaki dan napreduje sve više i više budu u toku sa novim znanjima. Mi smo kao grad odmah, da kažem i Rotary klub u Pirotu distriktu zainteresovani da još više uložimo novca u ovu opremu, da nema svaka škola nego maltene da ima svako odeljenje i ja bih vas molio zaista da to imate na umu. Naročito je meni interesantno kako će se snaći nastavnici koji će vjerojatno zajedno sa decom učiti kako praktično primenjivati teorijska znanja u oblasti informatike, ali nadam se da će deci biti interesantno. Druga faza ovog projekta je da imamo program mobilne robotiće, koji će takođe biti deo nastavnog procesa, u kome smo takođe izrazili zainteresovanost da učestvujemo i koliko sam obavešten, uskoro će biti podela prve tih robotića. Ali da ponovim, dakle, ono sve što je u cilju boljeg, savremenijeg obrazovanja za našu decu u Pirotu, grad Pirot je spreman da učestvuje i sa više novca. Hvala vama, koliko sam razumeo da je bilo veliko interesovanje, da je 650 ovakvih dronova podeljeno u Srbiji, to znači 650 škola, da u tih 650 škola, dakle, budu 4 osnovne u Pirotu i posebno mi je zadovoljstvo što će učestvovati i opštine iz okruga, dakle, i Dimitrov i Bela Palanka i Babušnica, koji će imati priliku takođe da dobiju za svoje nastavnike. Još jednom hvala na saradnji, koliko sam takođe razumeo od vas, pored gradova učestvuje i USAID, i UNICEF, i Rotary International Club, dakle jedna velika organizacija u cilju boljeg obrazovanja naše dece.